do kraja realike će tako biti. Ako vidi da je fizička, mogu malo da iskuvira, to me je pitanje jebena, brate. Pa ne, pa to će tako biti. Kurac, više, veruj mi, brate. Ali to je treba neko, pa neću da ostaje neko psihički, brate, bolesnik zarad nekih tamo pitanja, nekih debila Šabana. Ali tako to je realno. A ja kapiram to sve, pa kapiram, imaju pravo, imam ja pravo da neću da imam to. Izdrilaš si dosta gore stvari, polako jebo ga ti. Još malo pogotovo. Pa razumijem ja, ali jebi ga, to nije, prošli ste kroz mnogo gore stvari. Ne možeš tebe pitanje nekog gledalca ko navija za Kristinu ili za nekog s kim ti nisi dobra, naravno će postati takav pitanja. Ne, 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 pa zašto to, vi ste najzanimljiviji, sve to se oko vas se vrti, to su normalne stvari. Isto ništa strasno, sad kažeš, jeste, nije, da, možda, bolet, zajeba, ili nas prnju tera i sve.